Zdravo, dragi moji drugari! Nastavljamo sa čitanjem poučnih basni. Budite pažljivi i dobro slušajte. Danas vam čitam dve basne. Prva je Proždrljivi medvedić. Uživajte u slušanju. Medvedić Kole se stalno žalio da ništa drugo ne jede osim kiselih jabuka i nezrelih kupina. Jednog dana sreo je lisicu i zapitao je da li može da mu pomogne da pronađe nešto ukusno za jelo. Dragi Kole, reče mu lisica, upravo sam krenula u zemlju pčela. Ako pođeš sa mnom, moći ćeš da jedeš najslađu hranu na svetu. Tako su ovo dvoje krenuli na put i malo po malo stiguše u zemlju pčela. Kraljica pčela ljubazno ih dočeka. Dobrodošli posetioci, reče njeno veličanstvo. Naš med vam je na raspolaganju, jedite koliko hoćete, jer imamo puno zaliha, ali morate poštovati naša pravila. Možete jesti koliko god želite, ali ne smete odneti sa sobom ni jednu kap. Dogovoreno, vaše veličanstvo, uzviknuše srećno medvedić i lisica. Medvedić odmah otrča do magarca sa medom i izađe odatle noseći puno teglica. Momci, pogledajte koliko ću meda pojesti. Kada bi postajalo takmičenje u jedenju meda, apsolutnu titulu šampiona osvojio bi sigurno Kole. Ne samo da bi bio prvi, već bi oborio svetski rekord u brzini i količini pojedenog meda. Dok je medvedlić halapljivo jeo neverovatnom brzinom, lisica je polako jela svoju skromnu porciju, gustirajući svaku kašiku s najvećim užitkom. Čini mi se da ti se med ne sviđa baš naročito, promrmlja u jednom trenutku Kole punih usta. Varaš se, odgovori učtivo lisica prekidajući svoj obrok. Meni se med sviđa više nego tebi. U to ćeš se uveriti sutra. Medvedić se nije ni potrudio da odgovori, već je nastavio da guta med. Prestao je tek kada je pala noć i kada je trebalo otići na spavanje. Ispružio se pored jednog drveta i zadovoljno zaspao. Kada se probudio, želeo je da opet bogato doručkuje. Naravno, nešto što on obožava, a to je med. Međutim, kada ga je probao, bilo mu je muka. Pomislio je tada da se med u toku noći pokvario, jer je imao odvratan ukus. Zamislite, medino čuđenje kada je ugledao lisicu kako slatko i s velikim apetitom jede svoj doručak. Eh, reče Kole, ja sam najsrećniji medvedić na ovom svetu. Moj med, ja sam najnesrećniji medvedić na ovom svetu. Moj med se u toku noći pokvario i ne mogu ga više jesti, dok se ovaj koji jede lisica nije pokvario. Kole se približio lisici i upita je. Reci mi, Lijo, je li je tvoj med još uvek dobar? Moj je užasan i morat ću da ga bacim. Ne shvatam šta se dogodilo. Nisam znao da se med može pokvariti i postati tako loš. Dragi Kole, tvoj se med nije pokvario i ne treba da ga baciš. Šta kažeš? Da li se ti to šališ sa mnom? Evo, probaj ga ti ako mi ne veruješ. Lisica poče glasno da se smeje i reče. Dragi Kole, i najbolja hrana, ako se jede preterano, može da postane odvratna. Da si umereno jeo, kao što sam to ja činila, sada bi nastavio da slatko jedeš. Sada ti se međutim čini da je med najodvratnija hrana, koja postoji gore i od kiselih jabuka i nezrelih kupina na koje si se toliko žalio. Lepo sam ti rekla da će se med danas više sviđati meni nego tebi. Kako je bila pametna Lija, zar ne, dragi drugari? Nastavljamo sa čitanjem Dva mala miša. Uživajte u slušanju.
Poli i Krcko su živjeli zajedno u jednoj seoskoj kućici. Nakon nekog vremena Bole odluči da ode iz sela i da se nastani u gradu kako bi mogao da živi udobnije i bogatije. Krcko je međutim više voleo da ostane u svojoj jazbini, daleko od buke i gradske gužve. Prošlo je mnogo godina. Jednog dana je Bole došao da posjeti svog starog prijatelja da vidi kako živi. Dok su ćaskali o svemu i svačemu, vreme je prolazilo i došlo vreme ručka. Krcko zamoli prijatelja da se smesti za sto i da mu ukaže čas da bude njegov gost na ručku. Ovo je sve prirodna hrana, usiknu Krcko ponosno, nudići prijatelj ukusne orahe. Bole se namrgodio, uze ipak jedan orah i nerado ga pojede. Ovo je sve prirodna hrana, uzviknu Krcko. Vidim da ti se orasi više ne sviđaju. Ovo je sve prirodna hrana, uzviknu Krcko. Primeti Krcko rastuženo. Možda više voli suvo kestenje da mu ponudi. Ja više ne jedem takvu hranu, odgovori gradski miš. Ovo je sve prirodna hrana, uzviknu Krcko. Znaš, mi gradske miševi se hranimo sirom, slaninom, salamama, hranom prvoklasnog kvaliteta. Žao mi je, dragi Bole, pre nego što si otišao u grad, voleo si orahe i suvo kestenje, primeti Krcko. Bila su to druga vremena, sada jedem samo suhomesnate proizvode. Rekavši to, oprosti se od prijatelja i vrati se u grad. Nakon izvesnog vremena Bole je poželeo da pozove Krcka u svoju kući. Napisao mu je dugačko pismo objašnjavajući mu detalje kako da stigne do njegove kuće. I završi pismo sljedećim rečima. Dragi Krcko, u mojoj kući ćeš moći da probaš najbolje i najukusnije stvari. Siguran sam da posle toga nećeš više želeti da se vratiš na selo gde se jedu samo orasi, suvo kestenje i ostala loša hrana koja nije dobra za stomak i zube. Zatim je čekao da ga Krcko posjeti. Seoski miš je prihvatio poziv i pojavio se u dogovoreno vreme kod prijatelja. Nakon što su se pozdravili i više puta zagrlili, Bole povede prijatelja do ostave. Krcko nije mogao dovoljno da se načudi kakvih je tu sve đakonija bilo. Sirava, jabuka, brašna, kobasica. Jel vidiš šta sam ti rekao? Reče Bole ponosno. Mi, gradski miševi, dobro jedemo. Jedi šta god želiš. Dok je Krcko jeo parče sira, pojavi se iznenada veliki mačak. Mijau! Zareža mačak. To je kućni mačak koji čuva ostavu, povika Bole. Dva miša su jedva uspela na vreme da pobegnu i da se sklone na sigurno. Kada je mačak konačno otišao, Krcko reče. Prošla me je glad. Više volim da jedem malo, ali na miru. Nije gradski život za mene. Zatim pozdravi prijatelja i uputi se trkom nazad na selo. Krcko, kojem je još uvek odzvanjalo u ušima strašno mjaukanje, trčao je do kuće poput munje i zaustavio se tek kada je ušao u svoju siromašnu, ali sigurnu kućicu. Jako tu nije bilo kobasice i sira, Krcko je mislio da je njegova kuća predivna i da vredi više od gradske palate pune opasnosti. Još zadihan i oznojen od trčanja, Krcko poče da razmišlja o svemu što se dogodilo i došao je do zaključka da nisu uvek situacije koje nam se čine divne, ujedno i srećne. Ovde ću moći da se hranim samo orasima i kestenjem i drugom lošom hranom te vrste, kako kaže Bole, ali je bolje da jedem malo i loše, a na miru, nego da rizikujem život za jedan dobar zalog. Kako je ova basna bila poučna, zar ne? Ako vam se svidjela, pritisnite ovaj palčić na gore, cvetić na samom videu ili ovaj subscribe. Hvala vam puno. Pozdrav!